prođe neko skadu. Alo, Zorice, Dunaj. Kaži joj da ide da narani kućenicu u jakom. Daj. Ajde se mobil uzeti, ide. Imaš meso ovdje pored zamrzivača onoga drugog. U onu kantu. Meso! Šta ima? Meso, ti za naraniš kućenice. Ajde odmah, nemoj dobro, znam da neće da narani. Ajde odlazi. Za 5 minuta te zovem da vidim da li se ga naranio, ajde. I seckaj mu. Čestit me, evo ga vlasnik. Znam da snimaju da se mu ispaše. Hoću, evo što udrao. Zaviri da nije. Evo ti se zaklad. Daj bre. Ona bio naprijed. Guraj! Nikad se gleda. I tamo izaći. Jeste, evo da čekaš. Pa i s ove strane da letim. Hoću. Može to, može. Ono dande... Brate, samo... Ono dande lajali su čini... Ono glasa, čuću ovo mi grilo tu ono. Malo javili. Kako drži? Pazi samo nogu. Pazi nogu samo. Bravo, bravo. Vidimo i ja, maksimala. To su dole, brate. Mama. Jedi mi kučku, brate, neće niko pa on iz drugu ruku. Daj bre, boba, jebem mu dete, da mu jebem u pičku. Jebem ga u... Sad mu nešto usta, sad mu usta. Nešto što mi mrvi kučku. Ja ne znam da vam rak da čoveče, vi svirate kuć. Nešto mi mrvi, brate. Jebem mu. Pustate bez drake. Bar me lepo uvačila, brate, a? Pobol na nju. Ti mogu da skinu. Vi ste krivi za ovo. Bravo, man. Darko, kaži šta je ovo? Još jedan put da se čuje, da se vidi. To je nešto. To je zbojnica. To ne sve se priča, brate, svima. Ovo je zbog mog druga Bolobe ovako. Vi ste krivi Da bi obojica. bio štrinu, ali dobro. Obojica ste krivi. Bravo, mala. Bravo, mala.